U današnjem videu na Mozartovom kanalu očekuju vas slobodni udarci. Ova tri momka pokušat će da zaustave naše šuteve i ovaj četvrti, Branko, možda ga znate. Ko će da ide prvi? Stara muška vitiška igra. Papir, kamen, ma, ka, ze. Ja idem prvi. Slobodnjaci? Dobro, imaš dobre slobodnjake, neću da lašim. Znaš šta je sad, po prvi put u životu šutiram slobodnjak, ali da su lutke moje. I sad mi je malo neprijatno ako se budu izlomile. Lepo se šuta, ali nije to toliko lepo uopšte. Bilo ovo trebalo da uhvati u ruke. U njegov ugo je išla, nego on... Stres će me izjesti, brate. Savin mora da ima neko osiguranje za ove izazove. Brate, stres će da me izjede. Šta, hoće da me pustiš i meni ili... Ajde, popušta prve šuteve, šta? Ne. Šut je super bio. Mnogo je sporo išla, mora da odbrane. Pa te, ovo nemaš lamesaja. Ja. Ajde, jedan. Računat ćemo jedan. Čekaj. Ajde, čko. Imaš taj stav? Pileć. Može? Chicken breast. Ubiše čoveka! A još sam teo, još sam hteo da je čačnem, brate, da se podigne. Neću sad da se pravdam, nije alibi, ali lopti su nam dugo bile na hladnom mjestu, zaleđene su. Napumpane su, ali su zaleđene i ne mogu da lete lepo. Nije alibi, na koga te podsjećam, nije alibi. Samo reći, ćeš isto da možeš se baciš ili... Ovo je dobro bilo. Dobro, šta sad? 2-2. Nije mogo da odreaguje. Šta sad? Ovo je moj reon, ja sam to rekao. E, ovo je fora kad ne vidim ni on kad je lepo, brate. A daj, Bane, nemoj da me zezaš, bre! Zato što sam provalio da gleda kroz ove rupice na čoveku, ne može lepo da te vidi, brate. Mislim, lepo si šutno, ali brate, ovo je isti prvi gol. Brate, ti si bolje šutno, ovo trebalo opet odbraniti. Ali očigledno, kad daš čoveku iz Amerike $10, on kaže, to je to. Može. Znaš ga, ja nisam je dovatio. A vidim ga posle na trafici, brate, kupuje semenke. Njemu su rekli da ide u Ameriku da igra fudbal. I onda je shvatio da je to drugi sport, o tom u Americi. Može, izvini. Ne, koncentrizo sam se. Neću da ti smetam. Uf. Znači, išle u 90... Zovi 194. Ajmo, Đo. Ne. Dobro, fina. A ne, znači, plašim se, brate, stvarno da pogodim ovu lutku, brate. Brate, skoro 200 evriće, 170 evriće. Stvarno strašno. 170 evriće za jedan šut da dam Branku. Pa da dođe Jan Oblak, pa da kažem. A reci meni samo... Jan pod Oblake. A reci meni samo, jer su futboleri bili jeftini, pošto si košarkašu za... Po 20 pa... A, pa možda su zato bili, možda po visini naplaćuju te, bre, znaš? Pa da ti gažem. Kako sam se zezno. Ovo je dobar šut, nego stvarno, ovo su mnogo visoki, brate, ovi. I ne razdaljaju se, ne plaši se lopu. Znaš što je najcenije? Znaš, čekam da skoče. Ajde, dečko. Bazi ovog doktora. Ajde. Branko! Ovo ništa. Ako Branko brani u Americi, jedan je od najboljih golmana na koleđu. Šta sam ja, najbolji igrač MLS-a, šta? Ajmo, Savine, možeš da se izvučeš, brate. Či ne smiješ da primiš gol, Savine? Ajde. Može. Da. Ajmo. Bravo. Kako gol? Dečko, ti rekao da ne smiješ gol da primiš? A što nisi branio, Savine? Bravo. Kako si ga spakovao, brate? Je li moguće? I ti mi vraćaš na ono i moj gol mi vraćaš ovo. Pa, brate, mora da se, znaš. Branko, ekstra runda. Ko da gol, pobedio je. Moja dobra stara u njegovu stranu. Bro. Ovo je bila laga. Samo prebaci živje vidi, to je to. Ne može obrati. Samo molim te da odbrani. Dobro, baš nije nešto mogao, ali ovaj... Bio je blizu, pokušao je i nastavlja se. Ne da Savin da izgubi. Branko Kanački na YouTube-u highlights-i, da gledaju neke odbrane, pošto ovde nema ih.
Dobro, jeste, jeste. Ne, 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 sve, nema, sve. Ne. U Brankovu odbranu stvarno malo je tvrđe nego, malo tvrđe, dosta tvrđe, tako da ne može lepo da se baci. Dobro, ali, bit ćemo namešteno sve. I da možeš da se baciš, ovo nećeš ubraniti. Uf, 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 video, ja, odavde je video. Srećom nije primila. Aaaa, sad mi da pobedje. Ajmo, sad mi ne, da pobedje. Nagla, a sad ga ne daš, a kad ja dam, kad treba da završimo, ti moraš da daš gol. Čekujem bombu. Može? Bravo, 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 bravo. Bum! Za pobedu! Bravo, lepo. Uđi ja! Vidi ga ovo što radi, vidi ga ovo što radi. Šta je ovo? Vidi ga. I dalje se voči. Dobar je. Znaš što bi ubeđen će krene ovamo, brate, i kao rekao. Ovo je dobar jokaš je bio, obzirom da šutiramo, brate, u patikama, da su lopte malo zaleđenije i da je Branko ozbiljan golman, da su igrači krhki, skupi i visoki. Ljudi moji, hvala vam što ste gledali Slobodne udarce, ostanite ovde na kanalu za još ovakvih klipova. Lajkujte ako vam se svidjelo i obavezno se subscribeujte jer nas čeka možda neka sledeća pobjeda Savina u ovim klipovima na Moca. Ili neka Brankova odbrana, vidit ćemo.